Sponzori emisije. Zašto održavanje Parade ponosa svaki put izaziva toliko polemike? Zato što se ona, kao i mnoge druge stvari, silom nameće građanima Srbije. Zbog predrasuda. Pa zato što se ne radi o zaštiti ljudskih prava, već provokacije tradicionalnih vrednosti za koje se cela Srbija zalaže. Zato što se ovde istina uvek prikriva senzacijom. Zašto je za LGBT populaciju bitno održavanje Parade ponosa? Zato što je to prvi korak u gej maršu koji se završava gej brakovima i usvajanjem dece od istopolnih roditelja. Zbog smanjenja diskriminacije i nasilja na duži rok, iako to ne izgleda sad na prvi pogled tako. Da bi se jednostavno pokazala moć i da bi se pokazalo da je taj marš kroz institucije nešto što će oni sprovesti do kraja. Jedan dan govora je bolje od godinu dana ćutanja. Koliki je procenat LGBT populacije u Srbiji? Pa kao u svakom drugom društvu, znači nekih 5-10%. Verovatno isto onolika kao i u svakoj drugoj evropskoj državi, ali verovatno manje vidimo zbog homofobije koja vlada u našem okruženju. Nije velike, ali je dobro što su i oni zakonom protiv diskriminacije zaštićeni. Verovatno kao i svuda u svetu od 5-10%. Iskreno ne znam. Mnogo veći nego što se pretpostavlja. U kojoj meri je ta populacija u Srbiji izložena diskriminaciji? Na svakom koraku, na ulici, u školi, na poslu, u porodici, toliko je velika da se često pretvara u otvoreno nasilje. Čini mi se u istoj onoj meri u kojoj je izložena u okruženju. U istoj meri u kojoj svaki građanin Srbije. U onoj u kojoj su i otpušteni radnici, samohrane majke, Romi, ratni veterani, radnici u kulturi, dakle, potpuno na margini interesovanja. U odnosu na LGBT populaciju najveća je socijalna distanca i to samim tim čini njihov položaj i dosta teški u Srbiji. 80% građana Srbije ne želi ih u svojoj porodici, svaki drugi građanin ih ne želi za prijatelje, njima se jedino uskraćuje pravo na mirno okupljanje, valjda to govori sve. Da li podržavate održavanje parade u Beogradu? Ne razumem šta će im parada. Pa samo toliko ako im je ta baš prezentacija toliko potrebna da bi se na taj način deklarisali ili da bi se baš na javnosti upoznala vizualno sa njima. Pa nek paradiraju ljudi, ja nemam ništa protiv parada. Čak sam voleo one vojne parade za 1. maj svojevremeno. Posle sam se setio da tu ima tu neke paralele, mislim, mene to uvek podsjeća na gej paradu. A ako oni misle da time treba da se ponose i hvale, to je njihova stvar. Podržavam svaku različitost i slobodu koje druge ne ugrožava. Čini mi se da u Srbiji ima mnogo važnijih problema u ovom trenutku, ali je također sigurno da bezbednost svakome mora da bude garantovana. Da, i zaista mislim da treba prestati sa politizacijom jedne manifestacije koja podržava pravo na različitost. Ne razmišljam o tome. Da li treba legalizovati homoseksualni brak? Da. Pre svega zbog pravne sigurnosti treba regulisati istopolne brakove. Ja mislim da da. Važno je da oni koji žive u istopolnoj zajednici ne budu diskriminisani, a kako će se ta zajednica zvati, to nije ključno pitanje. Treba napraviti razliku između braka i registrovane zajednice. Priča o braku još više podstiče homofobiju u Srbiji. Zašto da ne? Da li podržavate homoseksualni brak? Ne vidim svrhu tog braka. Svaki oblik ljudi koji hoće da se vole treba pomoći. To stvarno ne podržavam, ni ta tehnologija mi nekako je strana. Naravno, jer sve ostalo je diskriminacija. Ne zalažem se, nisam u kampanji za, ali nemam ništa protiv, nek rade što hoće. Brak, da, imam dileme oko usvajanja dece. Da, ali ne podržavam usvajanje dece u takvoj vrsti braka. Ako žele da žive zajedno, nek žive, ali ne vidim šta bi tu zakon morao da se meša. Ako mora kratak odgovor, onda da. Da. Da, nemam ništa protiv toga da se gej osobe registruju u opštini. Ja smatram da je ortodoksni brak suviše konzervativna zajednica za liberalne homoseksualice, da je zadnji puno podesnija neka vrsta zajednice poput mormonske. Da. U svu opasnost da delujem konzervativno, ne. Podržavam homoseksualni brak pod uslovom da ne moram da poljubim mladu. Ja sam staromodan, moj bračni drug je žena. Da li će nova vlada podržati majsku paradu ponosa u Beogradu? Verovatno da. Hoće, ali to još uvijek nije garancija da će ona biti održana. Zamislite Tomo Nikolić na čelu te parade i eto odgovor.
naravno da će podržati sve što inostrane službe i strane države budu htjele da se podrži. Verujem da hoće. Neće. Sponzori emisije: